Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Muškarac iz St. Louisa uhapšen je nakon što se na društvenim mrežama pojavio video na kojem se vidi kako nonšalantno puca usred bela dana i ubija beskućnika. Deshaun Thomas, star 23 godine, uhapšen je zbog ubistva u ponedeljak, ali još uvek nije podignuta optužnica. Na snimku se vidi kako se osumnjičeni nekoliko minuta muči da napuni pištolj dok stoji odmah iza beskućnika koji sedi na ivičnjaku samo nekoliko koraka dalje. On zatim puca u čoveka koji će tek biti identifikovan. O moj Bože, on ga je samo ubio, čuje se da govori svedok ovog stravičnog ubistva koje je zabeležila kamera. Pucnjava se dogodila u centru grada St. Louisa u ponedeljak oko 10 časova, a Thomas je priveden u lokalnoj biblioteci nakon što je pobegao sa mesta događaja, saopštila je policija.